Veliko nam je zadovoljstvo što nam je Ministarstvo zdravlja odobrilo da možemo da zaposlimo 30 medicinskih radnika na određeno vreme i 9 medicinskih radnika na neodređeno vreme. Ovom prilikom zahvaljujem se Ministarstvu zdravlja na razumevanju. To je sigurno i velika potreba, jer danas, koliko znam, oko 220 radnika vodi računa o jednom zaista složenom i velikom poslu. Gorući je nedostatak medicinskog kadra, tako da upotpunjavanjem medicinskog osoblja mi ćemo postići da postignemo veći kvalitet naših usluga. Gospođa Ćunibek, evo leto je, vrelo leto, ja znam u banji nema odmora, zapravo vi ste i ovih dana prebukirani, puni su kapaciteti. Sezona je u punom jeku, znači na stacionarnom lečenju nalazi se negde od 220 do 250 bolesnika ili korisnika naših usluga, a ambulantnih otprilike od 400 do 450. Znači oko 700 bolesnika, korisnika naših usluga tokom cele sezone se svakodnevno nalazi u našoj banji na lečenju. Da li se to može postići zapravo? Bili su ovi vreli dani, da li ste vi to sve stizali? Teško je bilo u ovakvim uslovima i raditi? Teško je bilo, ali sve uspevamo. Znači, nemamo vremena, moramo ići napred. Novo medicinsko osoblje koje će nam uskoro pomoći, na taj način će biti omogućeno da kvalitet naših usluga bude i na višem nivou. Mi smo ovih dana bili u prilici da vidimo da je jezero na banji te prazno, ima li blata, nema blata. Zapravo, ja već 30 pa i više godina pratim, to nije nikakav fenomen. I ranije se to događalo? Ranije se to događalo, periodično, dakle to je jedna prirodna pojava, jer jezero pripada jednom kompleksu slatinastog područja srednjeg Banata, tako da je, znači, u jednim delom suvo, jednim delom je pod vodom. Ali rada blatar, ja već sam u prilici da ga vidim i ovih dana, napunio je blata, verovatno ima kod vas toga u rezervi blata, tako da ne brinu oni koji kreću putrosa. Jeste, znači nema razloga za brigu, pošto mi znamo da se tako nešto može i dogoditi, mi se na vreme pripremimo i obezbedimo dovoljne količine blata, tako da ne manjkamo u pružanju naših usluga. A vaše usluge zaista su široke, disperzija vaših posla je obimna. Nije to samo doći u banju, jer ja sam tamo video, dakle, od bazena, blata, elektroterapije, drugih terapija. Zaista jedan sveobuhvatan program je danas u Rusandiji. Jeste. Znači, pored pružanja klasičnih, da tako kažem, zdravstvenih usluga, znači, u mogućnosti smo da pružimo i neke druge sadržaje, znači, wellness i spa, znači, trodnevne, dvodnevne pakete, jednodnevne. Nalazimo se zaista u jedinstvenom parku prirode, koji pruža zaista poseban spoj tako sa prirodom, što je i deo svakako rehabilitacije i pružen jedne nove šanse za bolji kvalitet života. Kada je u pitanju taj park prirode, evo još nešto da pojasnimo. Ja mislim, pre 2 ili 3 godine pokrajinski sekretarijat da je pokušao da reši taj problem. Još uvijek čini mi se da taj problem oko parka prirode Rusanda nije u celosti, tako da kažem, pravno regulisan, i to sigurno stvara vama i određene probleme, jer kako znam, Banja Rusanda nema ingerencije da to danas održava jedan takav veliki kompleks. Znači, Banja Rusanda zaista nikada nije ni mogla da održava takav kompleks iz razloga što mi jesmo zdravstvena ustanova, obavljamo zdravstvenu delatnost, što se može videti i u APR registru i izvodu iz Privrednog suda, tako da mi ni na koji način se ne možemo baviti održavanjem prirodnih dobara, ali u svakom slučaju mi smo deo svega toga i svojim procesom i organizacijom rada se uklapamo i ne narušavamo tu ekološku ravnotežu i biodiverzitet.